Kako se približavaju izbori, o njima govore svi. I oni koji se nadaju pobedi i oni koji na njih uopšte neće izaći, o njima govore i novinari i naravno birači. Svi oni imaju različite očekivanja, a naš gost, gradonačelnik Novog Sada i potpredsednik Srpske napredne stranke, veruje da će kampanja biti teška i naporna. Dobro jutro, želim Milošu Vučeviću. Hvala što ste došli u jutarnji program. Dobro jutro vama, vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Zašto, kako ste rekli, očekujete da će biti teška i naporna kampanja, s obzirom na to da, ako je verovati ispitivačima javnog mnjenja, jedino što je izvjesno u vezi sa ovim izborima je ko će pobediti? Pa uvek je kampanja teška ako želite pobediti. Kampanja može biti laka samo za one koji ne idu da pobede ili ne očekuje da dobiju veliku podršku građana, su da preuzmu još veću odgovornost i za državu i za opštine i gradove. Tako da stranka koja se sprema da izađe odgovornost pred građane i traže podršku i izađe sa programom i rezultatima i programom za naredni, za budući period, mora i treba da očekuje da će kampanja biti teška. To što analitičari procenjuje je jedna stvar, ali imate za mene jednu potpuno neupitnu situaciju. Ako se desi da SNS nema većinu, nemam dilemu da će doći do objedinjavanja svih ostalih političkih subjekata protiv SNS-a. Tako da ta činjenica da li neko je danas popularniji u odnosu na drugi ne znači da će se to i reflektovati u formiranju vlasti posle izbora. Tako da SNS ako želi da ostvari dobar rezultat, pre svega da zadrži otvoren kontakt sa građanima, mora se spremiti za izuzetno složenu i tešku kampanju. Kampanju koja će biti i dugačka, ali će sigurno trajati preko 50 dana. To će biti jedna od najduže kampanja. Ne pameti se da ćemo tako dugačku kampanju imati. A hoće li biti teško ubediti i evropske parlamentarce i sve one koji se ovih dana i ovih nedelja raspituju o izbornim uslovima u Srbiji, da je na tome urađeno dovoljno i da razloga objektivnih za bojkot nema? Sve to govorim u susret novoj poseti evropske parlamentarke Tanje Fajon, koja je posredovala u dijalogu i koja je ocenila da nisu zadovoljavajući izbori. Ne bih rekao da jedan parlamentarac predstavlja ceo parlament. Deluje da je gospodin Fajon onako poprilično pristrasna po određenim pitanjima. Ja mogu samo da kažem da je i vlada i većinska politička partija, odnosno SNS, pokazuje jedan ozbiljan pristup da smo izmenili nekoliko zakonskih akata koji definišu i utiču na izborne uslove, baš upravo u onom kontekstu šta je traženo. I SNS je izašao sa jednim paketom konkretnih mera šta treba uraditi, to se radi. Čeka nas izmena zakona o smanjenju cenzusa za narodne poslanike i izboru narodnih poslanika. I za lokalne parlamente i odluka pokrajinske skupštine. Tako da gospođa Fajon je dobrodošla i uvek ćemo pristojno saslušati, razgovarati sa njom. Ali to sad kako ona gleda iz nekog pristrasnog ugla je njeno pravo, bilo bi lepo da nam odgovori šta je sa Srbima u Sloveniji, recimo, zašto nemaju poziciju, odnosno status nacionalne manjine, iako su najbrojnija etnička grupa posle Slovenaca u Srbiji. Tako da svi dolaze ovde da nama drže, vrlo rado, i pitao je predsednik nekoliko puta. Tako da oni svi dolaze ovde nešto drže predavanja. Mislim da mi imamo fair i demokratske uslove za održavanje izbora i vidjet ćete koliko će lista učestvovati na izborima. A siguran sam i da oni koji pozivaju na bojkot da ćete ih vidjeti na lokalnim izborima ili bar nekim lokalnim izborima. A hoće li na to uticati na to što očekujete, dakle da će biti više lista, hoće li uticati činjenica da će izborni cenzus izvesno biti smanjen s obzirom na to da će taj predlog izmena zakona biti u februaru u parlamentu? Malo pre ste rekli da je izmenjen set zakona koje je opozicija tražila, ovo nije tražila. Pa nije, ali je ovo, rekao bi, paket plus. Ali to samo valjda treba pogoduje opoziciji. Ako nekom ne pogoduje odluka o smanjenju izbornog cenzusa, onda je to Srpska napredna stranka. I dok od nas u stranci baš ne vlada neko oduševljenje, kako bih vam rekao, sad što ćemo sa 5% smanjiti na 3% i time omogućiti listama koje ne bi ovako prešle cenzus da uđu u parlament, direktno smanjiti broj naših mandata i u Republičkoj skupštini, i u pokrajinskoj, i u lokalnim parlamentima. Nema dileme da će SNS izgubiti na broju mandata, ali ovo je jedan jasan pokazatelj da SNS hoće da ima što bolju atmosferu u društvu i da imamo što bolju zastupljenost svih političkih partija
koje učestvuje na izborima u parlamentu, ima da to preslikavanje izborne volje, odnosno glasanja, bude zastupljeno ili što zastupljenije u parlamentu i da vratimo dijalog i razgovor u parlamentu, a ne na trgove i ulice, da im nije mesto. A kakvo raspoloženje vlada u stranci, kada smo već kod toga, posle najave predsednika stranke, jedne vrlo važne, da stranku očekuju značajne promene kadrovske i pre izbora i vladu posle izbora, a i najavu da posle kongresa više neće biti na to mesto? Pa, što se tiče promena u smislu da će se pojavljivati nova lica i da će pre svega se dati šanse i mladim ljudima da budu daleko zastupljeniji. Vidjeli ste da smo formili akademiju za mlade lidere i da će oni biti na listama i da su ušli u glavni odbor. Rekao bi da to većinsko članstvo apsolutno podržava. Do sad svim funkcionerima to odgovara. Verovatno ne odgovara, ali i to je prirodno da morate da mešate karte, stavljate i puštate novi igrače na teren. Nema što da konzervirate. A što se tiče predsednika, mislim da apsolutno tu ne podržavamo tu ideju da se on povuče sa mesta predsednika SNS. Ne vidim nijedno racionalno objašnjenje da se to desi. Ne shvatam zašto bi mi to podržali. Ne vidim nijedan razlog i mislim da to nije dobro ni za SNS, ali nije svakako dobro ni za Srbiju, obzirom da je SNS ipak stranka koja ima najveću podršku. Samo da se vratimo na ono prethodno, na tu, kako ste rekli, mešanje karata i zamenu, odnosno novo pozicioniranje. To je dobro. Mislim da stranka mora da ima princip promenljivosti. Jeste, nego mene zanima gde vi sebe tu vidite kao ta lica koja će dobiti novu i veću priliku ili u kategoriji onih čija će pozicija biti zamenjena. Ne znam, da me vi vidite. Ne znam, vidjet ćemo. A nije pitanje jednog čoveka i jednog pojedinca, zaista nije pitanje ni pitanje vezano za par funkcionera ili par ljudi koji su danas možda zastupljeni u izvršnoj vlasti ili vidljivi u medijima. Zaista je želja SNS-a da omogućava novim ljudima da se kandiduju, da budu vidljivi, da damo šansu novim ljudima, da pokažu novu energiju, novu snagu, neku novu viziju. Ne možete posle 8 godina da sve konzervirate i držite isto. Mislim, možete, ali to neće dati dobre rezultate ili to će kratkoročno možda pokazati se dobrim, ali dugoročno neće vam dati dobre rezultate. Tako da većina članova to apsolutno podržava i mislim da ćete videti i kroz liste koje ćemo predstaviti vrlo brzo za neki mesec dana ili kada se već budu podnosile kandidature, ali tako postoje negde početkom marta, a onda ćemo imati još dublje te unutarstranačke promene kroz unutarstranačke izbore, odnosno kroz kongres koji je zakazan za Vidovdan ove godine. Ja sam ponosan što SNS ima snage da takve promene sprovodi i što SNS zaista jeste lider tih promena u Srbiji. Kao što menjamo ove izborne uslove, govorimo o setu zakona i stvaramo zaista potpuno novi ambijent i pokazujemo da i oni koji će izgubiti zbog toga politički gledano, a to jeste SNS, gledaju šta je važnije za državu, šta je važnije za državu, ne za partiju. Isto tako i unutar partijska priča pokazuje, ili stranačka priča pokazuje da stranka je svesna da mora i pored velike popularnosti da zadrže princip promenljivosti. Šta će pokazati obeležavanje dana Novog Sada ove godine? Biće to prilika da se rezimira godina iza nas i vas. Ova je za Novi Sad bila posebno značajna. Bili ste... Prethodna. Tako je. Bili ste evropska predstavnica mladih. Exit kao jedna od glavnih asocijacija za Novi Sad dobila je još jedno priznanje. Jel se vidi sve to na funkcionisanju grada, na budžetu grada, na onome što ćete prikazati? Vidi se, ali da vam kažem, nije samo pitanje ni onoga što se direktno rezultira u prihodima budžeta grada. Pitanje je ambijenta u gradu i pitanje je prihoda i privrede grada. Tako da kad grad ulaže u neke stvari, nije samo pitanje da će se direktno vratiti u budžet, nego ćemo time pomoći i hotelijere, ugostitelje, taksiste, druge privrednike kroz taj vid angažmana, pre svega govorimo sad o festivalima ili o evropskim prestonicama. Nije samo to da se izračuna koliko sad grad direktno prihoda. Ima indirektni prihoda koji su i takako bitni. A svi ti ljudi koji zarade pare u gradu, troše pare tu, plaćaju poreze. Da je to onaj put koji mi vidimo jedini kao uspešan ili siguran put razvoja ekonomije i grada i naravno naša država. Tako da zadovoljni smo sa Evropskom predstavnicom mladih, gde smo lepo to izneli i imamo dogovor sa vladom, sa premijerkom, da mislim da bi možda sledećeg godina već mogla krene da isti koncept bude na nacionalnom nivou, da u Srbiji biramo
nacionalnu predstavnicu mladih. Dobro. I da to ne radimo festivalskog tipa, nego da radimo... Podsticajnog za mlade, jel? Da pravimo osnaživanje tog sektora, da pokažemo mladima da nisu na marginama, nego da uđu u proces odlučivanja, donošenja odluka i da preuzmu isto odgovornost za sva pitanja koja ih se tiču. Mi za taj koncept kako je Novi Sad promovisao Opens može da se primeni na ostale gradove, na ostale opštine u Srbiji i da vodimo račun o svim delovima Srbije, da ne bude sad ni u dva ili tri grada to skoncentrisano, nego da napravimo jedan, ako mogu kažem, karavan koji treba da raširi tu priču omladinske politike. Je li to pre izbora ili posle izbora? Pa posle izbora svakako, ako sam 21. Pa nisu ovo izborne teme, verujte. A što se tiče Exita, više ne mogu pobrinuti koliko su oni nagrada dobili. Oni meni to jave, dobili smo ovo, dobili svaka im čast. Mislim da ove godine i oni slave 20 godina Exita. A nama je to svakako sve najava sledeće godine koja je veoma, veoma značajna. To je kada je Novi Sad Evropska predstavnica kulture. To će biti veliki, veliki test. Ne samo za grad, nego i za celu Srbiju svakako.